počne ovaj live. To je to. Samo malo zategnuti. Počnemo, kolege. Vi recite kad je dovoljno fotografisanja da možemo da počnemo s konferencijom. Kaš tak, da ne propadne. Glupo je da propadne hashtag. Dame i gospodo novinari, dobar dan i dobro došli na konferenciju za štampu, odnosno za novinare opozicionih klubova u Skupštini Republike Srbije. Mi želimo da vas obavestimo i vas i srpsku javnost da opozicija bojkotuje ovu sednicu i ne samo ovu sednicu, nego bojkotuje rad Narodne skupštine u plenumu. Zašto to radimo? Koji su naši razlozi za to? Već 7 godina otkako besni naprednjačka vlast u Srbiji, Narodna skupština je prestala da bude hram demokratije, što bi trebalo da bude, nego je postala jedan najobičniji paravan. U ovih 7 godina nije bilo ni jedne jedine rasprave o značajnim pitanjima kao što su Kosovo i Metohija, kao što je ulazak ili ne ulazak u Evropsku uniju, kao što je siromaštvo i propadanje države i njene privrede. Mi nikada nismo razgovarali o tome kakav mandat ima pregovarač, a to je Aleksandar Vučić, u svetskim forumima da se dogovara u vezi sa Kosovom i Metohijom. Nijedan jedini zakon, a bilo ih je 200 predloga zakona koji je opozicija predložila, nije nikada stavljen na dnevni red, ni jedan jedini anketni odbor. Naši amandmani su svi bili odbijani. Ali mi ne bojkotujemo zato što smo se naljutili, jer nas omalovažavaju, jer je ovde opozicija ukinuta. Mi imamo obavezu prema stotinama hiljada ljudi koji demonstriraju u Srbiji po zimi, koji traže sistem, koji traže normalnu Srbiju. Spram njih imamo obavezu bojkota. Ali mi nećemo sedeti skrštenih ruku, mi ćemo krenuti u susret građanima, narodni poslanici će krenuti po Srbiji i razgovaraće sa ljudima. Tako da će Narodna skupština doći i u Leskovac, i u Vranje, i u Sombor. Ona je naravno već u Beogradu, ali biće i u beogradskim opštinama, biće u svim gradovima i opštinama Srbije u kojoj ljudi, naši birači, naši simpatizeri i ne samo simpatizeri, nego ljudi koji su krajnje nezadovoljni, da ne kažemo ogorčeni ovom vlašću, demonstriraju. Poštovani predstavnici medija, mi potpisnici predloga sporazuma sa narodom smo ozbiljni ljudi. Mi stojimo iza svojih reči, mi stojimo iza onoga što smo potpisali. Jedna od tih tačaka jasno kaže napuštanje svih skupština od republičkog preko pokrajinskog do lokalnog nivoa. Danas to što smo potpisali primenjujemo ovde u domu Narodne skupštine Republike Srbije,
povodom ove vanredne skupštinske sednice. U sredu će to primeniti narodni poslanici pokrajinskog parlamenta na tamošnjoj sednici, a onda na svakoj od sednica lokalnih parlamenata svi opozicioni odbornici koji će takođe napustiti zasedanja lokalnih parlamenata. Zašto to mi radimo? Zato što više u Srbiji ništa ne funkcioniše. Zato što u Srbiji više ne postoje normalne institucije. Od Ustavnog suda preko Skupština do drugih glavnih državnih institucija koje ne funkcionišu i kojima rukovodi jedan čovek. Mi želimo, dakle, da pokažemo da oni koji ovde u ovoj centralnoj plenumskoj sali upravo počinju zasedanje Narodne skupštine Republike Srbije, nisu Narodna skupština Republike Srbije, nisu narod, nisu država Srbija. Oni su oteti parlament, oni su okupirani parlament, oni su oni koji vladaju ovde bez ikakve više normalne situacije u ovoj državi. Šta znači naše napuštanje svih skupština? To znači naš aktivan bojkot. Mi ćemo ovde na svakih pola sata od 11 časova održavati nastaviti ono što smo započeli u decembru, a to je paralelni otvoreni parlament slobodnih narodnih poslanika. Na svakih pola sata poslaničke grupe opozicije govorit će o temama koje su na dnevnom redu. Ali ono što mi želimo ovde sada da pošaljemo kao šefovi svih poslaničkih grupa opozicije u Narodnoj skupštini Republike Srbije jeste jedna jedinstvena poruka solidarnosti sa građanima koji protestuju u više od 50 gradova i opština Srbije, od srede do nedelje, svake nedelje, dakle samo ponedeljak i utorak još uvek nisu popunjeni sa protestima širom Srbije, ali svaki dan od srede do nedelje jeste u više od 50 gradova Srbije. Pre neki dan je bio i 10. protest subotnji u Beogradu sa desetinama i desetinama hiljada ljudi i stotinama hiljada ljudi širom Srbije koji su ustali protiv ove nakaradne, lopovske, kriminalne i nasilničke vlasti. Naša je obaveza kao narodnih poslanika da se sa njima solidarišemo, obići ćemo sve proteste širom Srbije, bit ćemo u svim protestnim kolonama zajedno sa narodom i nastavljamo naše poslaničke aktivnosti. Prijem građana u Domu Narodne skupštine, paralelni otvoreni parlament i od sada i domaća i međunarodna javnost neka zna, u Srbiji postoje dva parlamenta. Jedan uzurpatorski, nasilnički, koji upravo započinje ovu vanrednu sednicu, i drugi demokratski, slobodni, koji će se odvijati uvek kada se odvija ovaj uzurpatorski ovde u holu Narodne skupštine Republike Srbije ili na nekom drugom mestu, isto tako raspravljati o tačkama koje su na dnevnom redu ovog uzurpatorskog parlamenta i o drugim temama koje nikada ne mogu da se nađu na dnevnom redu ovog lažnog uzurpatorskog parlamenta. O svih onih više od 200 predloga dopunskih tačaka dnevnog reda koje je predložila opozicija, a nikada nisu došle na dnevni red. I na kraju, a o tome ćemo sigurno posebno govoriti jer se veliki broj tačaka današnjeg dnevnog reda tiče prosvetnih zakona, mi ovde ujedinjeni kao potpisnici predloga sporazuma sa narodom, kao ujedinjene opozicione poslaničke grupe u Narodnoj skupštini Republike Srbije, šaljemo jasnu poruku da ministar prosvete Mladen Šarčević mora da ode sa svoje funkcije. On je nedostojan državne funkcije na kojoj se nalazi posle onakvih uvreda i poniženja kojima je izložio akademsku zajednicu u Srbiji, univerzitetsko osoblje, profesore i saradnike u nastavi, 1300 njih koji su potpisali podršku protestima širom Srbije. Mladene Šarčeviću, ne znam kako te nije sramota da danas dođeš u Narodnu skupštinu Republike Srbije i ne znam zašto već nisi podneo ostavku na mesto ministra prosvete. Ali mi kao opozicioni poslanici u ime svih protesta Srbije, kompletne univerzitetske javnosti, tražimo ostavku ministra prosvete Mladena Šarčevića. Poštovani mediji, u Srbiji je danas kolaps sistema. Dakle, ne funkcioniše ni jedna institucija, nema nikakvog sistema, sve državne institucije, uključujući i ovaj narodni dom, su otete od strane jedne grupe ljudi. Vlada Republike Srbije je takođe oteta od strane jednog čoveka, svi ostali su njegovi izvršioci. Ovaj dom ovde je
otet od tog istog čoveka i od predsednice parlamenta gospođe Maje Gojković. I mi nećemo učestvovati više u ovoj farsi, nećemo više dozvoliti da se i dalje degradira i devastira i Srbija i njene institucije, i zajedno sa građanima Srbije ćemo se boriti za jednu normalnu Srbiju, Srbiju koja poštuje i neguje demokratska načela, vladavine zakona, u kojoj postoje institucije. U prilog tome vam govori dnevni red koji su poslanici dobili danas sa 40 tačaka objedinjenih ponovo u jednu. Dakle, oni nehaju za 100.000 građana koji svake nedelje širom Srbije protestuju, nehaju za poruke i dalje nastavljaju da se bahate i dalje nastavljaju da usvajaju zakone na kilo i da ovaj dom ovde pretvaraju u protočni bojler za usvajanje zakona. U prethodne 3 godine smo učinili sve kao opozicija sa idejom da ih urazumimo, da kažemo da smo spremni da učestvujemo u radu, ali se to sve svelo na nipodaštavanje nas i građana Srbije koje mi predstavljamo ovde u ovom domu. Za 3 godine ni jedan zakon koji su opozicioni poslanici predložili nije se našao na dnevnom redu. Za 3 godine imali smo 100 puta obraćanja da se ne objedinjavaju tačke dnevnog reda koje nemaju veze jedna sa drugom, jer to šteti građanima Srbije, jer svaki usvojeni zakon se tiče njihovog života. Govorili smo godinu dana unazad da se ne radi dalje, da ne podnose fantomske amandmane koje su počeli pre godinu dana da podnose lažne amandmane kako bi ukrali od građana Srbije vreme za raspravu. Naravno, oni se bahate i dalje jer su oteli ovaj dom. Dakle, mi ćemo sa građanima nastaviti da radimo, ići ćemo, obilazit ćemo Srbiju kao poslanici, napravit ćemo osvrte na svaki od ovih zakona koji će se naći danas na dnevnom redu i na svakoj budućoj narodnoj sednici, ali nećemo davati legitimitet urušavanju demokratije u Srbiji u ovom domu tako što ćemo sedeti tamo, tako što ćemo učestvovati u raspravi i što bi na taj način snosili deo odgovornosti da smo i mi učestvovali u uništavanju i Narodne skupštine i pretvaranju čitave Srbije u jedan veliki reality, a da je reality dokaz je i to što predsednik Republike obilazi gradove, obilazi Srbiju, vozi ljude autobusima sa svih krajeva da bi to Bože mogao da pokaže svoju snagu, ali neće moći da zaustavi ono što mu poručuju građani Srbije, a to je da traže njegovu ostavku. I mi pozivamo danas i sve kolege poslanike iz vlasti i predsednicu parlamenta i sve ostale u izvršnoj vlasti da podnesu ostavke zato što su bezbroj puta prekršili i zakone i ustav ove zemlje, zato što se ponašaju kao da su privatizovali ovu zemlju i zato što su dužni da slušaju građane. Oni rade za građane, zastupaju njihove interese, oni nisu ti koji mogu da se oglušuju na ono što im poručuju građani sa ulica. Zahvaljujem. Dobar dan, poštovani predstavnici medija, Jovan Jovanović, Klub samostalnih poslanika i Građanska platforma. Već su kolege govorile zbog čega mi bojkotujemo ovo zasedanje parlamenta i način na koji je zakazana ova skupština u petak popodne za ponedeljak pre podne sa 40 tačaka dnevnog reda koje su većinom međusobno nepovezane, govori da vlast namerava da nastavi da radi po starom, da nastavlja da obesmišljava skupštinu kao i sve ostale institucije u zemlji. Nas je predsednica vlade prozvala juče, rekla je da sporazum koji smo potpisali ne sadrži ništa, čak je govorila da ne sadrži ni put ka Evropskoj uniji. Ono što je bitno jeste da taj sporazum sadrži ono što je najvažnije, da izvučemo zemlju iz stanja u kome se trenutno nalazi. To je stanje razaranja i obesmišljavanja institucija i nedemokratske prakse. Kad je već reč o evropskim integracijama koje je ona spomenula, ovaj sporazum jeste plod teškog kompromisa, ali on sadrži evropske vrednosti, a evropske vrednosti su ono što je potrebno da napravimo uređenu i pravednu državu. I sa druge strane, vlast i vlada, iako je formalno
i na početku ekspozea gospođa Brnabić istakla da je strateški cilj ove vlade Evropska unija, ono što radi i ono što ne radi ne ide u tom smeru. A o tome najbolje govori i izveštaj Freedom House od prošle nedelje o slobodi u svetu, da je Srbija po prvi put u 15 godina pala iz kategorije slobodnih zemalja u delimično slobodne zemlje, u kategoriju delimično slobodnih zemalja. Tako se našla, Srbija našla u društvu država poput Burkine Faso, Gvatemale ili Kirgistana. Da ne govorimo o tome da je 21. januara obeleženo navršeno 5 godina od kada su započeti pregovori sa Evropskom unijom. Znači, više od 5 godina traju ti pregovori, a manje od polovine poglavlja je otvoreno. Da ne govorimo o zatvaranju. Otprilike u istom periodu, kao poređenje, naš sused Hrvatska je završio čitav proces pregovora. I zato bih poručio vladi i vlastima da je bolje da se usmere na ispunjavanje tih kriterijuma koji će dovesti do poboljšanja stanja u zemlji, a ne da većinu svojih napora usmeravaju na omalovažavanje i zastrašivanje građana Srbije koji protestuju sve većem broju u Srbiji i opozicije koji ih podržava. Hvala. Dobar dan svima, i ja sam jedan od 5 miliona. Ogromna odgovornost mi poslanici osjećamo prema ljudima koji su na ulicama u Srbiji. Stotine hiljada ljudi su ustali i podigli svoj glas. I veliko iskustvo imamo u protestima i opozicionom radu i uglavnom znamo kako je sakupiti tu energiju nezadovoljstva, usmeriti je protiv aktuelnog režima, aktuelne vlasti. Ali ovi protesti pokazuju jedan dodatni kvalitet, u stvari njihova suština je borba za uspostavljanje sistema u ovoj državi. Aktuelna vlast pokušava da svali odgovornost na ljude tako što ih optužuje za destrukciju. Međutim, sami ste videli sa koliko civilizovanog pristupa i sa koliko kreativnosti ljudi pristupaju ovom izražavanju svog nezadovoljstva. Oni žele institucije u Srbiji, oni žele sistem u Srbiji. I mi smo naš protest u ovoj skupštini pokrenuli u decembru mesecu. Naravno, pokušavali smo da sistemski uspostavimo bolja zakonska rešenja u borbi za bolju socijalnu raspodelu, za bolju regionalnu raspodelu, za poštovanje i znanja i zvanja, ali očigledno je da aktuelna vlast, aktuelna većina u skupštini nije prihvatala na stotine naših predloga, zakonskih predloga koje je trebalo da poprave život u Srbiji. Zbog toga mi želimo da podržimo ljude koji ne mogu da gledaju instituciju Skupštine u kojoj nema dijaloga. Evo danas imamo tačke dnevnog reda, apsurdne tačke u kojoj ministar prosvete, koji na najbestidniji način optužuje najbolje profesore u Srbiji koji su digli glas protiv diktature, a sedi zajedno sa ministrima, kolegama koji imaju lažne doktorate. Nema tog glasa niti njegovog, niti predsednika države, niti predsednice vlade. To možete da čujete samo na ulici među akademskom zajednicom i studentima koji se pridružuju ovim protestima. Da apsurd bude veći, aktuelna predsednica Skupštine i predsednica Upravnog odbora Agencije za nuklearnu bezbednost danas posle 6 meseci daje predlog izmene zakona na koji smo ukazivali pre 6 meseci i pokušava da promeni ono što nije bilo dobro u zakonu, a u suštini su to bili naši amandmani tada pre 6 meseci. Očigledno je na koji način se troše ne samo u ovom parlamentu, u ovoj instituciji, troši energija, snaga i financije ove države. Dakle, mi ćemo biti sa ljudima u čitavoj Srbiji. Već ste čuli od mojih koleginica i kolega da mi nastavljamo svoj rad sa pokušajem da ukažemo na loša zakonska rešenja i ovde u sali parlamenta, u ovom hodniku. Naravno, u salu nećemo ulaziti, ali ćemo biti pre svega sa ljudima gde ćemo otvoriti taj dijalog, a u ovom trenutku smatram da je najvažniji taj socijalni status i rastuće siromaštvo u Srbiji. Sa jakim institucijama je moguće pokrenuti i realni razvoj privrede, a poslednji podaci koji govore o siromaštvu govore da je trećina ljudi u Srbiji u izazovu i opasnosti od siromaštva. Dakle, to su teme o kojima ćemo razgovarati
pre svega sa građanima Srbije, u više od 50 gradova i to će biti naše dalje aktivnosti. Izvolite, da li ima pitanja? Za mene ili bilo koga od koleginice ili kolega? Svi poslanici opozicije, evo možete da vidite, ovaj poslaničke klupe u sali su prazne u ovom trenutku. Ja nisam proveravao da li je neko ušao od opozicionih stranaka, ali mi smo ovde i naši poslanici neće biti u sali. Hvala vam. Mi ćemo naravno razgovarati o tome i najvažnije je da imamo jedinstven stav kao opozicija o svojemu tome. Do sada smo insistirali na debati i na dijalogu i o tim temama kao i o svim drugim. Očigledno je da te spremnosti za dijalog nema i ne verujem da će biti niti u budućnosti. Vi ste postavili dobro pitanje u vezi sa ustavnim amandmanima. Kada vidimo kako su ti ustavni amandmani pisani, da čak i ljudi koji iz struke imaju vrlo velike primedbe na njihovo pisanje i kažu da su to činovnički amandmani, jer kao što je rekla i sama ministarka pravde, nikog iz stručne javnosti nije konsultovala, nego su amandmane pisali zaposleni u Ministarstvu pravde. To ja nju citiram, to je ona rekla u Veneciji. Dakle, to je jedan, to su amandmani koji još više uvlače srpsko pravosuđe u partizam i srpsko pravosuđe postaje jedna proteza izvršne vlasti, odnosno partije na vlasti. Tako nešto zaista ne može da se podrži. I to ja se referišem, pazite, ja nisam pravnik, ja se referišem na gospođu Vidu Petrović-Škero, koja je predsednica bivša Ustavnog suda, referišem se na ljude iz struke koji su dali takve ocene. Ako nema više vaših pitanja, hvala svima.